Ljubiška miri na spavale, je li? Jesmo. Prijatno, djevojčice. Hvala, hoćete li vi? E, neće, hvala, ja sam sad doručkao. Čudo, ti to sam došao komšinice. Boga mi, komšinice, događa se. Ja, događa se, svašta se događa. Svašta se događa. Miro, hoćeš da ti jednu krišku namažem? S medom iz puteva, hoćeš kafu? Hoćeš nešto, hoćeš išta? Sad ja sam s Senom popio kafu. Ja sam, da ti kažem, dok ja obukuh ovaj kombinezon, dok uzeh mačka, Sene nesta. Ispari žena. Ma nije to meni bila ništa čudno kod to, kod cene, te promjene agregatnih stanja, to je sve normalno. Šta sam ja ženio moja komšinica, šta je, Bog zna, Boga mi ja je to uopšte. Pazi, Balamiro, uzvrtio se, šta ti? Šta vaš nije to? Šta se to? Jel gotov doručak? Ajde, nosi, Neira, ajde. Nemoj ti da porežeš jezik na tu plastiku. Ajde. Dobro. Čeka Miro. Molim, sine. Da čeka Miro. Molim, sine. Čeka Miro. Molim, sine. A gdje vam je teta Sena? E, sine, to vrapci znaju. A čeka Miro. Molim, sine. A znaju li vrapci teta Sena? Znaju, vrapci znaju teta Senu, jer teta Sena zna vrapce, jel'i? A čeka Miro. Molim, sine. A jesu li vrapci pametni kao i teta Sena? Isto, pametni, isti im je mozak. Isto. A čeka Miro. Molim, sine. Dobro je više vas dvije, čeka Miro, jel vi mislite da smo mi budale ovdje? Dosta više. Molim, da, sine. Presto, čeka Miro. Molim, sine, šta je? Miro, ja hoću stvarno. Eto, što ga odmah nisi otkačio i da ne svim pred djecom. Hajde, idi, brate. Mačak se u ruci drži. Hajde, evo. Hajde. Ma vi ste meni neke vragolanke. Ma vragolanke ste vi, neke vragolanke. Vidim ja, jesu Boga mi, čaj kako ću ja sad ovo. Hajde, polako, polako, živio. Molim, sine. Dosta više. Pazi mi, svi, dosta vas dvije, vidiš. Ništa, molim, sine. Merimaču, reci mama, molim. Molim, sine. Ćao, sine. Ajde, pazi, nikad ništa ni od Dragi. Ne boj se, neće ništa, sve je ovo, kakav problem je, joj. Ćao! Ti mi ostavio stotine mara? Ja! Ti mi pravio krove? Jeste, kad mi šura dođe, jer pošaljem djecu ovdje da kupuju, jesam li kupavao kod tebe lubenice, tri put skuplje i plaćao nego što bi plaćao na pijaci. Jesu, jesu, jesu. Daj mi lagat, Mero, pa sjećam se ti toga. Ja, ma tisuće maraka ja sam ovdje zgrbio u ovaj čumez. Čumez? Ovo tebi čumez. Ja šta je nek čumez, čumez, čumez. Ma znaš šta, ovo je bila pristojna radnja dok ti nisi ovdje počeo da radiš. Ma ovdje pristojna radnja, spavaju ti ovdje ljudi podarani čarapa, ni umili se nisu. Sram ti bilo. Znači, tako kao je šram ti bilo. Ni umili se nisu, mogli se umjeti. Dijena Krtiša, ima li stvarno negdje da se umijemo? Nema. Ima. Ma ima, nego ovaj kreten čest mi pokvario. Ne, ja pokvario. Pa znaš šta bolje, da ti dođe sanitarna inspekcija. A imala bi ti ovdje posla do nove godine. Sram te bilo, sram te bilo. Sanitarci nas samo spustiš koju Marks me skiraju ti, Dijena. Ma pusti, bolje, ma znam pa kakve su joj cijene. E, pa ko da germu u njih stavlja, bala sve joj, piva joj je Marka i po. Jes, Dijena čovjek je upravljen. Pa znaš li ti, Suadeba, dok je to došlo? Jeba, nas dvoje idemo u onu piljeru sa one strane zgrade i kupljeno. Pa ne mogu da vjerujem. Ozbiljno. A ljudi. Pa dobro, svak gleda da zaradi koji dinar, jel? I da uštedi. Da uštedi. I da uštedi. Ja bi se kožel, nemoj tako. Dijena, moj pokojni tata je govorio, štednje je nužbe. I Hrvoj, da znaš da je tvoj pokojni tata bio pravi. Pa zato mi je bio tata. Stari moj, štednja je velika nužda. Bez Boga mi. Da, hajde, Nera, više ne pričaj glupost, uzmi metlju i počisti ovo. Šta ti je, pa za koji ga moj plaća neko? A Suade, ustani i potrijebio ga. Nero, Suade dobio otkaz. Dijana, ako Suadu daš otkaz, zapalit ću ti peljaru. Hoću Dijana grčke mi vatri, a ti znaš kad se ja grčkom vatrom zakunem. Dobro. Dobro, Suad neće dobiti otkaz. Hajde, daj mu metlju da početi sve ovo. Pa što je sudica? Ko da uzme metlu? Kome ćeš ti dat metlu u ruke? Pa meni rođena žena ne govori da uzmem metlu, nego ne uzmem sam. Dobro, uzmi je sam. Hajde. Neću. Neš da radiš. Neću da radim. Ne bi sad ko tebe radio, bo ona nema ti para. E sad neš radima da si doktor nauka. I neću, splati me. Hoću. Koliko sam ti dužna? 6 maraka i 60 feninga. Evo ti 6 maraka i 60 feninga. I 3 marke još. I 3 marke u robi. 3 marke u robi. Molim lijepo, Hrvoje, ostaje li dogovor za danas? A ostaje duše moje, ostaje. Suade, ostaje li dogovor za onu kućinu? Kućinu nek ti...
Žena pronađe, ona zna dobro gdje je kuća. Sram te bilo! Ne šupka, obeća pa slaga. E, nek će mu Dijana dala otkaz, ja bi mu dao otkaz. Sudo! Otkud ti? Ej, sutko, lutko, jesi im nagovorio bala svaka, ti časno jesi ti vidio balan, koji su ono, oni bi... Ej, hajmo neđe na kapsu da prosurfamo malo. Znaš šta, idi ti, nađi miru pa surfaj. Šta ti je balan? Pa malo radni staž da... Da, pro... da prođačkamo. Pez, či s majkim na živcima, sudo balan. Momenat. Miro ti. Dobro jutro, Danice. Je li dragi ustao? Dragi izgleda odlučio da prespava zimski san. Ajde uđi. Evo, Miro, da vidiš na šta on liči. Što je ušećerio. Da, da. Milane. Evo, Danice. Reci, molim te, nemoj. Nemoj, spavam se još. Ustaj, ljenčinu, zar se do podne spava? Hajde, a meni nešto govori, ja. Miro, šta mi tu radiš? Pravim od tebe političara, premazanog svim bojama. Koli je sad? Ja ću pogledati. Jo, vidi njih. Smiješno vama, jel? Joj, ako kajiš, proradi merima. Ja sam tvoja najdraža kona. Imam nove informacije. A kakve su? Nije važno, ponanek su taze. Hajde, hajde ti kažem vam. Hajde. Ja, mislio sam da sam dobio delirium tremens. I da mi neko čupa ovo čudo se nalazi iznad glave. Hajde ti, ustaj, valja da se kreći. Mrsko mi je da krećim, aj. Milane, niko ne voli krećete, ali je, brate, lijepo kad su zidovi okrećeni. Evo vidiš, Danice, ti ovo stvarno držiš. Nema trunke. Uredno, nema trunkice. Ali, brate, zidovi prljavi kod da ti je sve prljavi. Tako, tako. Miro, ja bi tebe samo nešto zamolila. Ako možeš da mi sačuvaš ovaj skupi möbel. Danice, pokriću sve plahtama, nema kap jedna da ti padne na tvoj skupi möbel. Hvala ti, Miro. Znači, Milane. Milane, Milane, je li boja stranke? Jeste boja stranke. Crno bi bilo najbolje iznad bračnog kreveta. Joj, volim, nek su mu dali otkaz, volim negišta. Ma daj. Što buna neka su? Što buna? Pa eto, sad je opet nezaposlen. I šta ćemo sad, godinu ili dvije vikat, sudo, idi traži posao. On će reći, nema posla. I fataj poznanstva. Fataj poznanstva, pa onda biografije, pa pišeš molbe, pa... Znaš šta, stvarno mi je... Idu. E ovako, do ovdje. Ja se baš obradovala da će vam tata donijeti slatkiša iz piljare kad ono, puf, otkaz. Tebe samo slatkiši zanimaju, ništa drugo te ne zanima. I sestre, i nenu, i tatu, i mamu bi dala za slatkiše. Boga mi, mamu, tatu i nenu ne bi dala, ali sigurno sestre bih. Rimice. Djeco, tišina, tišina, ajde. Jesi nagovorio, ja nisam mogla vjerovat za ovo, za ono, za cijene, sve živo. Ma meni došla bona da i ja uletim, ali leko neka čekam ja njih, ne zice zbog neke situacije. Ja govorila ja njemu Steno, govorila, kažem, sudo, nemoj, molim se, ima. Sudo. Ma sa sudom, bona, skočit će ti na nos da ne ide, da ne radi, evo šta bi ima, joj, nemoj ti meni popovat, nemoj ti meni držat slovo, moj koti. Samo ma nemoj se bona nervirat, pusti, eto, ja sam ovo privela kraju. Ove informacije sam rekla, jer ja volim informisat ljude. Rekao, ako ja volim biti informisana, vole sigurno svi drugi ljudi, normalni. Hvala. Eto, hvala i vama, eto što me niste ništa počastili, nema veze. Ja bi informisanje privela kraju, ako ima kakvih pitanja, ako nema... Izvini se, jedna stvar. Ja imam jedno pitanje. Ti uvijek moraš nešto pitat. Ma nemoj, sine, tako, neka pita. Ja razumijem žeć za znanjem, sine. Koliko je tata dobio čokoladica u piljari? 6. A znači ja ću dobiti 3. Čuj, 3. Nas je 6 u kući, 6 čokoladica da ti dobiješ 3.
E, jesi pametna? Ja ću dobiti jednu svoju, meni će tata dati svoju i pik meni Belmina, jel Belma štrajka? Onda će meni dati mama i Nancy svoje pa ćemo imati isto. E, nećemo. Mama kad krene u goste, ona će ostaviti nekome da ponese. A Nancy će nama dati popola, jel tako Nancy? Tako je, sine. Ja ću se javiti. E, hvala vam lijepo što mi niste, brate, bez veze ne jedali, ne pijeli, ni kapurne, ma to je to. Šta će? Ma, ja da se nadujem. Nego ako mi se za Bajram sjetite, dobro je. Hoćemo, jel da? Ovdje, hoćemo. E, Ruska moja, i tebi će Sena da čokoladu. Tita Sena, znate šta će Kamiro kaže? Šta će Kamiro? Mi će Kamiro nešta uopšte govori. Kaže će Kamiro da ste vi pametni kao i vrabac i da vam je mozak isti. Merima Fasova ćeš mi za to majke. Šuti, Bono. Mama, Mire! Šuti! Pa ti je mene mama bila i kad lažem i kad istinu govorim. Tako je, mama, takve su majke. Neka pa na što ima veze, vid Mire što je prva gupica. Ja ne znam koliki je moj mozak. Ali znam da se od Čikamirinog mozga ni vrabac ne bi najao. Ajde, odu. Ajde, lajma. Ajde, lajma. Ajde, lajma. Ajde, lajma. Tetaseno. Joj, dušo moja, kup će tebi tetasena čokoladu jednu veliku. Dođi se, ja. Halo? Jeste. Jeste. Sačekajte malo. Ćao, tata. Ćao. E, bil mi mogao pomoć da napišem sastav Ja i demokratija? Ja i demokratija ili ja i nešto što ne postoji? Ja i demokratija. Znaš kako su vrijedne nagrade? Prva je 1000 maraka. 1000 maraka? Jeste. Ma napisat će tebi tata čitav rad. Al tata, to se ne smije. Ma hajde, šta se sve ne smije radit pa se radi. A ovo mora biti dječji rad. Dobro, onda će ti tata samo napisat prvu rečenicu. Znam, demokratija je kako mama kaže. Odlično, eto, već si zaradila 1000 maraka. Kako je to bilo? Prohaska traži nenu. Pa idi trči šta čekaš, idi zove nenu. Nosite tako inak. Oprostite što sam vas ponovo nazvao, ljubimaja moja. Ništa, ljubavi. Opraštavam, Medo. I znate, ljubimaja moja, da moje srce kuca samo za vas. Znam, gospodine Prohaska, to ste mi 1000 puta rekli. Ja ću vas u buduće gotiviti mnogo više nego sada. Ja sam vrlo skromna žena i zadovoljna sam sa malim. Mislim, zadovoljna sam sa malo gotive. Ako bih vas mogla zamoliti da umjesto mene gotivite moga zeta Suada, on je tako jedan krasan čovjek. Pa, poštovana gospođa Mubera, ne bih se ja baš složio sa vama da je gospodin Husika krasan čovjek. To je jedan prepredenjak, jedno spadalo. Ali ako vi ako hoćete da ga ja gotivim, gotivit ću ga. Molim vas, dobro mi ga pripazite, a ja ću vam već podariti malo nečega drugoga. Čime ćete mi darovati? Šta ćete mi dati? O, gospodine Prohaska, pa to je već stvar mašte. Ljubimaja moja, ne mogu da vjerujem. Tako sam sretan, sretan. Ne znam šta da vam kažem u ovom trenutku. Nemojte ništa govoriti, gospodine Prohaska. Samo mi odrecitujte neku pjesmu. Svejedno je koju, može rodoljubiva, socijalna, ljubavna, bilo koju. Samo da je iz vaših usta. Samo trenutak. Trenutak da se skoncentrišem. Ja. Slušam ja vas, gospodine Prohaska. Otkud ti ovdje? Dobro jutro, sutko, po drugi put. Otkud ti prije mene u mom stanu? Plati pa ćeš znati. Stani, Sveno, ja ću tebe u štinu da vidim jesli stvarno. Pa šta bolam pričaš, jesi lud? Pa daj da te jednom štipnem. Pa ne primiću mi se Suade. Pa suđi jednom da te štipnem, Sveno. Pa jem ti ovdje pa je štipajem. Pa samo jednom da te što vidim jesli stvarna ili imaginarna žena. Uvok te ja zalijepim jednom, vidiš da sam stvarna. Pa Sveno, evo, samo jedno, evo za glavu. Pa majke mi se lud, štipaj onog svog gazdu neru po glavi, nemoj mene budalo jedna. Pa dječeš, čekaj, Sveno. Biš tam, biš od mene. Dječeš, ti... Proveo s njerom jednu noć, odmah poludio, biš da da ovdje. Boga mi ću morat manje pit. Nego ti Boga manje pi. Pa Nancy, idi jav se, čovjek te čeka. Recimo da nisam tu.
A ne, si ti nas naučila da se ne treba lagat. Zašto sada nagovaraš Neru da laže? Jest, ja to ne znam. Gospodin Prohaska će odmah sad da laže. Pa ne moraš lagat. Recimo da neću da razgovaram i da više ne zove. Gotovo? E, to ne mogu. Jedino da kažem tati da se on javi. Ma nek se javi kogod hoće, ja neću. Nigri, jel to te danju ni čokoladci i spiljari? Nisi, sad ću reći šta te da se javi, gospodinu Prohaska. Nećeš ništa ti reći, sjedi tu, ajde. A mama, hoću svoje čokoladice! Merima, sjedi tu, čuješ šta govorim. Šta sad ti izvodiš? Šta sad ja izvodim? Mama, molim te, nikog ne upliči u to, nego lično idi svom udvaraču, reci to što hoćeš da kažeš. Nikog ne upličem, ali neću s njim da razgovaram i gotovo. Nećeš da razgovaram? Neću. Dobro jutro. Dobro jutro, Dana. Čuk telefon pa rekao da nije možda za mene. Jeste, Dano, za tebe neki muškarac, ali nije se predstavio, ne znam. Da nije, Danu traži. Da nije Nešo, duša, mamina. Može, a mama, niko da nije pisne. Mama, Bona, ma nema smisla. Šta, jesi rekla da se javi kogod hoće? Eto, javit će se Danica. Makni se, otvorena mi je linija. A ljudi. Stao tu. Molim. Ne daj se godinama moja ime. Šta ti je, Bona, ko je? Manijak. Manijak, šta hoće? Već tu je poezija. Tebi. Da spusti slušalicu. Aj, molim te, idi vidi, je li ustao Milan, ako nije, probudi ga. Evo ga opet. Aj. Da se ja javim. Sad se ti javim, sad se ti ja odo. Milana da probudim. Halo? E, požuri, Danice! A pa to ste vi, gospodine Prohaska. Ja, pa kakvo iznenađenje. Poštovani gospodine Husika, mogu li da vam postavim jedno indiskretno pitanje? A naravno, gospodine Prohaska. Da li je sa vašom spoštovanom gospođom Punanom sve u redu? Ja mislim da jeste. Zašto pitate? Čudno se ponaša. Prvi put kad je nazovem spusti mi slušalicu. Drugi put mi obeća sve što jedna žena može obećati jednom muškarcu. Jel? A treći put opet spusti slušalicu. Te žene, gospodine Prohaska, pa ko bi ih razumio? Možete zamisliti. Više ne šute, ne mjauču, sad su počeli da govore poeziju. Bože, sačuvaj. A teta Danice, šta vam je recitovao? Ne daj se, Ines. A je li to lijepa pjesma? I jeste kad je recituje momak, a ne manijak. A je li vama čika Milan recitovao kad je bio momak? Jeste, duša, jeste. Je li bio romantičan? Jeste, duša, jeste. On je jedino znao na kordunu grob do groba. Bože, sačuvaj. Idem da zove Milana, traži ga Suad. Aj. Ma, mogli sad pa svoje čokolade? Ma, možeš, ajde. Gospodine Prohaska, to bi već bilo previše. Ne, nije previše. Čime sam zaslužio takvu gotivu, gospodine Prohaska? Tata, gdje su čokoladice? Pa dobro je to, znam da sam zaslužio, ali čime? Kako čime? Pa vi ste zaslužili, spoštovani gospodine Husika, jer vi ste jedan krasan čovjek, jel? Ja krasan? Ma, gospodine Prohaska, ja sam jedno obično spadalo i prepredenjak. Kako obično spadalo i prepredenjak? Gluho bilo. U stvari, neobično. Ja sam neobično spadalo i prepredenjak. Osim toga, vi ste to zaslužili zato što vi pazite spoštovanu gospođu Muberu i što je ne sekirate i što ste joj uvijek na usluzi. Ne bih se smio zakljeti da je to baš tako, ali ako vi tako kažete, onda u redu. Poštujem. Ja sad moram da idem. Znate, imam jedan neodložan posao u talijanskoj ambasadi. Puno mi pozdravite vašu spoštovanu gospođu Punanu. Selam ćete i vi, gospodi Italijanima. Bićemo u vezi, gospodine Prohaska. Arrivederci i Allahi manet. Sudo, opet nešto petljaš protiv mame, a?
Zašto, Boga, baš sam navodio vodu na njen mlin. Koliko ja tebe znam, zete, ti si ga navodio na svoj mlin. Samo jednim svojim rukavcem, ali ne brinite, punice. Sve ide svojim tokom. Samo da mi je znati dokle će sve ići svojim tokom. Dokle bude vode i toka. Ili dok te neko ne samelje, sudo. Znate li što ima novo? Znamo. Što? Ako Sena ne laže, dobio si otkaz. Znači, pošto vas je Sena već o svemu obavijestila, nema potrebe da vam bilo šta govorim. Baš nije. Nema, ljubimac. Ti si onako naviko da svi drugi se sekiraju. Ti se prepusti drugima, samo ti sjedi. O tom otkazu nemoj da nas informišeš, dušo. Znači, to znamo, to smo apsolvirali. Ali o tome što ti Milan treba, to nam kaži, to nas zanima. A to što mi Milan treba, to vas zanima. Da, to nas zanima. Pa eto, Milan mi treba da me provoza 2-3 kruga po užem i širem zavičaju. Je li? Pa koliko ja znam, zete, Milan vozi auto, a ne ringiš. Jo, punice, pa svaka ti je za memoara, da. A gdje si ti to naumio, mužiću moj dragi? Gdje ćeš, a? E, pa naumio sam da skupim napokon 2000 baraka za Belbi Lukas na fakultet. Pa jesi li ti to, matere, ti opet nama spremio neko iznenađenje iz tvog nepresušnog arsenala gluposti? Ne, ovaj put, kad Suad dođe i tresne na sto 2000 maraka, samo ću reći na. E, evo ga, hajde, sklonite se, hoću s njim nasamo da porazgovaram. Ajmo. Tražio si me? Jesam, komšija. Dobro, ćeš ovako usput da se dogovaramo ili da se oslonimo svog najboljeg prijatelja? Oslonit ćemo se na svog najboljeg prijatelja. Punice, pazi kako hodaš. Važi, nekako se osjećam sigurnijim uz njega. Pa i ja se osjećam. Super. Super. E, bako. Dijanice, vatrice moja, da te nešto Miru upita. Budiš li ti ponekad u Kalinovik po robu? Kakav bolan Kalinovik, dragi Nero? Šta je tebi? Dobro, ba Dijana, što se odmah pališ? Na ko pitam? Ma, o čemu ste vi to njemu sinoć pričali, pa on se spominje Kalinovik? Ma, tu mi je sudo nešto napunio glavu s Kalinovikom, sumporom, kućinom, ja sad ne znam... Hrvoje, niješ vjerovat, u glavi mi samo smola, sumpor, kućina, kreći ono... Zemno ulje. Znamo mi da tebi u glavi ima svega osim pameti i mozga. Kako ba ne? Dijana ba? Ma već ćete vi ko nema mozga sam dok ja smuljam tu grčku vatru i dok potpalim Atlantik. E, cijeli svijet će o meni pričati. Prvo je bolan, što je spustio Suada da mu priča o grčkoj vatri i ostalim glupostima? A Dijana, pa do duše moje, ja sam spavao kad sam raspravljao o tim kućinama. Što ne lažiš? Pa nije spavao, sve su vrijeme bio budan i pričao sa nama. Pa jesu li mi ti bolan savjet ovo gdje mogu naći zastavike? A ono za kućnu, ajde, ja se šalim. Pa stvarno niste normalni, ja sad njega ne mogu ostaviti sekunde samog. Dina, draga, pa uopšte nimaš problema, ti unajmi sad čovjeka čuvara i on prati Neru, ne skida pogled ti njega. Unajmi čuvara. Pa unajmi čuvara. Vidi, tebi bolan treba čuvar, a ne meni. Meni treba čuvar. Ali tebi treba jebote, koga mafija juri, tebe ne juri meni. Ja sam. Šta jeboš, šta me gledaš? Jesam, osigurana sam. Aha, kada? Mogli ja doći sad odmah? Ma znam ja da neće pare poveć, ali eto, ne znam, za svaki slučaj. Aha, e, hvala vam puno. Uspjeli smo. Šta sam ja govorio? Ja sam govorio, ko Hrvoja sluša taj novac, kuša, Legla lova! Legla lova! Nećeš da me voziš, jel? Ma nije da neću, ne mogu. Pa zašto ne možeš? Pa auto je novi, još uvijek nije razrađen. Pa evo, ovo ti je idealna prilika da ga razradiš. Ma ne smijem ga pretovarit, riknut će amortizeri. Ma daj, molim te, da se pretovari od dvije torbe cigara i jedne kutije sa pićem, molim te. Pa nema meni pričat o autima i sudo je nekad imao auto i nekad vozio auto. Ma Suade, znaš kako je u saobraćaju, đavo ne miruje. Pa dobro, evo, ako ti odu amortizeri, ja ću ti platit amortizere. Ti će mi platiti amortizere? Pa znaš šta košta jedan njegov amortizer? Ne znam.